280 konja, gore je Caterpillar C6, 280 konja, da. Za ova manja gazdinstva mislim da je ovo bolji kombajn. Ovaj kombajn nosi motor od 258 konjskih snaga, šestocilindrični je motor u njemu. Motor sam po sebi je dosta jak za ovaj kombajn, za ovu veličinu kombajna i bez problema, znači, pogoni ceo vršalicu, tako da hidropogon. U pitanju je Kamisov motor i jako, evo, koliko tri sezone, jako dobro se pokazuje. Jako mala potrošnja, jako malo opterećenje motora, odličan, odličan. Header nosi od 6 metara, znači sad u žetvi i imamo 6 redova kukuruz i sunflower. Fabrika, kako se zove, oni su mi, rekli su mi da biram da li ću 6 ili 8 redi, ja sam nekom svojom logikom uzeo od 6 redi da bi bilo manje opterećenje motora i ne bi opteretio kombajn, ipak je novu, ne volim da mašinu forsiram do kraja, da je dam neki maksimum. Obično volim da to bude, što se kaže, 50% opterećenje. Kukuruzni je od 6 redi, žitni header je 4,90, što je njemu to odlično. Znači, odlično mu leži paso. Inače, može 6 metara ovaj žitni header da nosi, tako da to je bez problema. Kapacitet je 8000 litara. Negde oko 7 tona, čini mi se. Zapremina bunkera je 8000 litara, što je jedan veliki plus za ovu veličinu kombajna. Samo je malo problem kad je ovako dobar kukuruz kao što je ova godina, samo je transport problem. Ovako kombajn ko kombajn i zapremina bunkera je sasvim odlična za ovu veličinu kombajna i za model. Potrošnja varira, obično to je sad, sve zavisi do jačine kukuruza i do parcela, ako se premeštam, ali neka potrošnja, znači između 10 i 12 litara, nikad nije on prelazio više od toga. Znači to je za tu jačinu motora i za parcelu koju vršem, to je po meni odlično, odlična potrošnja. Jako je mala i to je odlično za mene. Zato što je Lexion, da kažemo, profi kombajn. Znači, sva velika imanja, to govore, malo pogledaš okolo, sva velika imanja posjeduju Lexione. To je kombajn koji je na jakoj šasi, drugačiji prenosi, sve je drugačije, nije komplikovan, jednostavan, ima jednostavnih tehničkih rješenja, jednostavan za upravljanje, tako da mi se to svidjelo. Ima dosta sličnosti, zato što kombajn, ko kombajn izgleda mnogo glomazan, zadnji deo kombajna, prostor sita, slamotresa je sličan ko kod Lexiona, 70% tih sklopova je preuzeto s Lexiona, sa tih boljih kombajna, kako se zove, tako da ovaj kombajn slobodno bi mogao da uporedim sa Lexionom 5. serije i 6. serije, tako da tu je u rangu je sa njime, slobodno, mogu da kažem. Posavetovao bih ga da kupi ovaj kombajn i nikako ne bi mogao da pogreši. Do 100 hektara svoje zemlje, da li usluge ili ovo, ovaj kombajn je idealna mera za to. Znači ovaj kombajn bez problema, kao što ste mogli da vidite, i žito sam skidao i suncokret sa njim, evo sad kukuruz, tri sezone, ja bez problema radim s ovim kombajnom. Sve najbolje, nikakvih problema, uvek su ljudi dostupni, svako pitanje, savjet, razna mišljenja da podelimo. Jedna čista desetka od mene, jako su kompanija, ko kompanija Almex, svaki čas na saradnji, na jako brzom servisu, kad sam zvao nisu mi dopustili ni dan da izgubim, znači pred žetvu kukuruza, odmah su došli, sredili prvi servis, tako da to je odlično, odlično.